bananom na listu, da li sve ok, da li sam ih ne. Ja. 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 I ništa, ovo se ja, vidiš tam tam problema. I onda ovo se ja ovako gledam i on kao... A ja s listom, onako, nemaš ništa ne. I ništa. Aj, joj, baš mi je žao sad. I ništa, i ovo, i ništa mi je to bili te leče. Niku. Za kraj, razumiješ? Nije to kraj. Jeste, ja ujutru idem za... Ne, ali nije kraj. Svataš, nije kraj. Ali nije kraj. Da, da, ali ja nije kraj. Kraj. Nije kraj. Nije kraj. Proveravala na onom, na listi, da li sve okej, da li sam ih ne.